kaže plašiš Lune ili Anabel. Niti me Luna maltretira, ovdje vidi ćemo, napolje, nisam dozvoljavao nikome da maltretira. To što sam se ja nervirao zbog nekih stvari, to je druga stvar. To, svađi su normalna stvar, ali ovaj, daleko od toga da je to bilo kako bi maltretiranje. Niti me iko maltretira ovdje, niti se iko maltretirati napolju. Anabela je bila ovdje, pokazala je svoj stav i ovaj, svoj odnos prema meni. Mislim da će to tek pokazati kad je napolje, će to sve da bude još na mnogo više nekoj i lepše nego ovo. Sa ja majmuna, gdje da je? Moram samo da kažem, izvinjam se, ona svaki put kada, tipa sad Mina, kad je ušla i kad je bila ovdje, kad je bio poziv, svaka rečenica njena prva je bila slušaj slobu, slušaj malo više slobu, pazi slobu, nemoj da se deriš na slobu, nemoj, znači tako da...